Eto. Jedi, hajde. Eto ti kobasice, evo čekaj. Nije prepečena baš. Raspačka voli za mnom polako ide. Se življe meso, da ga sve više voli. Mi ga ove šarve kosamo. Kad se ovaj uzet? Ja to... Kad se Ne, ovaj? ladno su već čekaj. Samo za mene, ja komad na ono kad sječeš. Malo kod Amidže, malo da se zapamti. Što s njima? Se paradajz, ono krlja. Pa ja sam odmah rekao, ove paradajz za ono krpe tamo. Dođemo raspraviti. Ne, ti su razna, nije? Ne, počak neću. Pušla, ja. Evo tezga. Ja sam nas ležao juče, kolje sam udaru paradajz. To sam jedino uradio ovaj. Sjedi jedan. Mog Boga. Ja vam dala četvrtak. Bele. Mam bro. Dosta. Dosta.